Ćao, dobro jutro, dobrodošli na Zlačenje na Red TV-u, rastaganje. Pozdrav za naše drugare sa bugarskog govornog područja, što je bilo samo isključivo Bugarska. Naravno, pozdrav za sve, ceo Balkan, to sve ljude koji nas prate, dijasporu. Pozdrav za Irenine prijatelje iz Trsta, pozdrav za Filipove prijatelje iz Fakulteta za majmunologiju. Majmunologiju i trebljenje, znaš, zato što oni trebe konstantno jedni i drugi, znaš. Da. Priča, ne znam ko to priča, brate. Da, Rambo, kod Galeba kad je bio. I kao, znaš, u fazonu cijela epizode je kako je čovjek u stvari katastrofa. Mislim, dizajnirani to. Znaš, kao, životinje su top. Da, to, životinje su top, kaže, brate, soko. Ovako, gladan. Jede, pojede. I boli ga. Da, pa ne znam, za majmune, kao koliko su oni u stvari, razumiješ, izopačeni, ono. Gdje si vidio mužijaka i ženku, on sedi, majmun sedi, ženka je, ono, u band over varijanti i ono je trebi ljubinka, sine, ide tatala, ne biti. E, ja sam skoro htjela da uzmem malog majmuna. Ovako je mali, ne raste više faza ono od 10-15 cm, bukvalno. Znači, premali je stajati ono kao na prst. Jebate, pa ja mogu da ga zovem majmunom. Ne znam kako se više stvarno zove ta vrsta, ali majke mi. Htjela sam ne kao postoji da uzmem taka vrsta majmuna. Jer ima, postoji. Koji su 15 cm. Da, i manji čak, malecki, ovako mali, mali. Znači, i šta tako radi mali. On? Irena, to je miš. Ne, majmun. Ne. Hrče. Majmunče malo. Ne postoji. Ajde se kladimo, a ja ću ga naći poslije. Neću da se kladim, to je neki genetsko modifikovani. Gdje se to mogu kupiti? Ne znam, mislim da nema kod nas, ali inače čitala sam kad bih uzela kao majmuna, kao kućnog ljubimca, kažu da je to, mislim, kao imati dete, bukvalno, toliko moraš da paziš na njega i da ga vodiš svuda sa sobom i tako dalje. Pa sam na kraju odustala. Ali mali. Ja moram da idem u školu ili? Ne mora da ide u školu, ali moraš i da ga dresiraš. Kakav majmun je? Znaš, kao, baš je ozbiljna obaveza. A, majmun je! Ja sam mislila kao, super mali, nosit ću ga sa sobom. Kao, može bukvalno takvu štetu u stanu da ti napravi. Treba da uradimo! Treba da nađemo majmuna nekog. Sad ću kupucati, čekaj. I da ga, ono, ide kao neko, da ide, razumiš, u Knez Mihajlovi, da ga nosi. I mi idemo ovako. I sad ti ideš ovdje, taj lik s majmunom ide ovdje. Alo, majmun je jedan! Ali kad prolaziš pored nekog i on se okrene, ti kao, izvinimo te, njemu govorimo. Čekaj, mislim da sam ga našao. Simamo ljude, boli nas ovo. Simamo ljude. Nađi, molim te, kako se zove ta sorta majmuna. Hteo sam nešto da kažem. Majmunolik iz Glavkar. T, poslaću ti ovo da pozovemo čoveka, da ne zaboravimo i danas, molim te, ajde to odmah da uradimo. Što se vas tiče, dubinsko pranje, Mr. Cleaner, giveaway u petak, zapratite, pošaljite poruku, ime, prezime, broj telefona. I naravno stavite reč razvlačenje da bismo mogli da vas nađemo. Nismo zvali dobitnika u petak, nismo imali vremena, a onda smo juče zaboravili, a evo sada ćemo pozvati našeg brata. Aha, čekaj sekund, samo da nađemo broj. Do you have podatke? I think so, but I sent the wrong picture. I posle toga da vam pokažem, jer sam ga našla. Majmuna, pošalji na ovaj broj, Irena, da bi mogli da vide i ljudi. Čekaj da skinem, stani. Ajde. Hoću ja posle reći nešto više o tome. Ako možeš. Koliko puta ide u klonju i to. Da. E tako, 0677-003-700. Broj telefona na koji preko Vibera šaljete fotke, klipove, to zovete, javljate se, možete i video, možete i ovako samo lagano. Mi smo na plažu, pa vi ako ste negdje na moru isto pošaljite na fotkicu. Dakle. Ako sada krećete. Dakle. Šta smo htjeli, brate? Jedno čekam da čujem to, aj da pozovemo. Šta da pozovemo? Pozvat ćemo sada dobitnika, nije ništa sporno, očekamo tebe da ti pošalješ to. Evo. 2 sekunde. Dobro. Ja ću se povezati. Dajte mi, molim vas, broj. Evo ga. Hvala. Evo ga. Znači, to je majmun taj kom si pričala. Da, sad ću vam reći kako se zove. Zove se patuljasti mormoset. A šest, četiri, četiri. Simpatični majmuni veličine prsta. Da, druže, ja to u životu nisam video. Brate, evo, Irena, pogled majke ti majmuna. Da, mogu rasti od 14 do 16 cm, a teški su svega samo 140 grama. Mužjaci, a ženke 120. Pogled majmuna. Kakav majmun je? Kaže, džepni majmun ili mali lav. Šta? Šta bre mali lav? Tako ga zovu. Mali lav? Džepni majmun ili mali lav. Džepni majmun? Da. Pa ovo kad bi stavio džep, ugušio bi se. Inače, mogu se naći u Kolumbiji, Ekvadoru, Boliviji, Peru i Brazilu.
Znači, ovde ništa. Ba, idem po tog majmuna. I ostaneš bez ruke, Matri. Idem po tog majmuna, Matri. A vidi ga da nije sladak. I žive samo oko 11-12 godina. Samo, Matri. Koliko košta? Samo 19.000 evra. Nebitno. Slušaj ovo. Trebalo bi na vezi da imamo našeg dobitnika od petka za giveaway, Mr. Cleaner. Brate, ako si tu, izvini što te nismo pozvali u petak. Halo, da li se čujemo? Halo, tu smo. Dobro jutro, brate. Dobro jutro. Dobro jutro, čao, čao svima. Kako si, doktore? Pa evo, brate, malo se. Si živ, brate? Jes, brate. A? Yes, teško ovo ustajanje u... Teško. A? Teško ustajanje, a teško i legaj. Šta vam je teže, da, da legnete ili da ustanete? Ne, nemoj mi na vi, molim se. Ma... Evo na ti, okej. Okay. Aha, nećemo da ti. Mada, pa da ustanem. Pa normalno. Šta si odlučio, brate, šta ćeš da opereš? E, pa vaš poklon ja posleđujem kao poklon, tako da, da kažem. Kako? Šta si, možeš malo glasnije, molim te. Vaš poklon ja posleđujem kao poklon za rođendan, tako da... Poklon za rođendan? Da. Bravo. Aha. Bravo. Prelepo. Bravo. Bravo, bravo. U Beogradu, pa ćemo njemu da poklonimo za... Bravo, doktore, svaka čast. Čime se baviš, Mili? Pa ja sam trener fudbalski, radim se klinicima. A nečem, ili da te pojačaju ovde kod nas, ili da ti malo razgovetnije pričaš. Ja vas čujem super sad, ne znam zašto. Dobro. Aj, reci nam ovako, nisam te čuo čime se baviš, a ko ću ponovi, ako neće, nema veze. Sa klinicima radim kao trener fudbala. E, dobro, šta ih treniraš? Fudbal, fudbal. Fudbal, dobro. Reci nam jednu stvar, imaš ženu, devojku? Pa nemam prosto, samo... Nemaš. Koja je najgora stvar ako si nekada čačkao po telefonu svoje žene ili devojke ili to neke ljubavi bivše? Koja je najgora stvar koju si video našao? Šta si zatekao? Čoj, ja mi veruješ da nisam to nikad radio. Nikad nisi radio to, a? Zatekao komšiju. Ne, zato što sam se... Pa ne, nisam od tih, nisam nešto ljubomoran. Da. Pa me ono baš briga. Ne. Dobro, brate, ajde da ti poverujemo. Hvala ti, divan si čovjek. Ali ozbiljno. Okej. Dogovaraš se s ovom ekipom, iskliniraj to šta treba dalje da se uradi, kako da se čisti. Može pitanje, molim se. A? Kaži mi, je li ovaj u petak potpisao ugovor sa Zadrugom? Ko bre? Ko? Pa ovaj gost, što ste ga zvali. Amidža. Naš gost, aha. Koji gost? Amidža. Amidža. Kakav bre Amidža? Boksir. Naš gost od petka. Da, ne znamo. Ne znamo. Ne znamo, mi smo ga pustili ovde da, što se kaže, sve svoje talente... Ja sam mislio da je potpisao već ugovor. ...pokaže, a on je raspoložen da uđe u Zadrugu, da. Tako da vidjet ćemo da li će se... To je, brate, kandidat. To je kandidat i ja se slažem. Ono, choose your fighter, brate. Mi mu držimo, brate, palčeve, pa ćemo... Evo, ako neko ovo gleda, Lazar Amidžić, lazar.amidza na Instagramu i kod nas bio u emisiju, petak možete na YouTube pogledati. Čovjek veoma raspoložen da uđe u Zadrugu, number 5. To je broj 1 kandidat. Tako je, brate, eto, kad neko, znači, jednostavno... To ti to. Ništa, hvala ti, brate. Javijam utiske i... Da. Eto, hvala ti. Snimi pa pošalji klip, tako nešto. Hvala vama za poslom u ime brate i sve najbolje za najbolju emisiju. Kraj si. Hvala, brate. Ćao. Ćao. Ljubi brat. Eto. Eto. Lepo je kad brate deliš. Ma znaš šta, dobro je kad u životu imaš nekog s kim možeš ovako da čutiš. Ja. To svakako. Ne, a najlepše je kad nekom, brate, pokloniš nešto, a kapiraš? Pokloniš ga, brate. Pa da, vidi, imam par drugarica, tako te neke nagradne igre, kao fazon taguje me, kao, ako dobijem, daću tebi, znaš. Ma ne, ni za nagradne igre, nego ovako, inače, za sve u životu te, brate. Ako daješ, vraća ti se te, brate, duplo. Pa vidi, ja uvek pomognem kad god mogu. Ako nekom činiš te, brate, da bi dobio nešto za uzvrat, to je, brate, sranje. Znaš, kao kažu, i pare trebaš da potrošiš da bi se vratile. Pa normalno. Kao ako ti samo štekaš i ne daješ nikome... Da, ali da potrošiš ne samo na sebe. Naravno, i na druge. Mislim, ja volim ljudima, dragim ljudima da kupujem i poklon. Ma ja i ovako brim, pa zna pamet. Alo, si lud, brate.
Stilun. Stilun, dobro. Imamo neke aktualnosti, ćemo to sad ili šta kako? Hoćemo aktualnosti, ti taman znam da želiš ovo da se prikaže vrlo brzo, jer kad smo ti pričali, ti nisi mogao da veruješ. Da smo imali priliku s tim momkom ovdje da pričamo. Jer ja nikako da ga upoznao sam kako je Dača na rođanu, ali u emisijama ni Ustanku, ni ovamo... Ne, ne, momak je stvarno nevjerovatan i eto to pokazuje iz dana u dan. Ova najava neće Filipe dugo trajati. Pre nego što pređemo na čitanje vesti sred portala, bavit ćemo se jednom temom koja je onako prošla ispod radara, ali da li su neki ljudi znali. I onda su svi to objavili i sada svi pričaju o tom i pišu. Šta drugo vam kažemo, evo ovako, Vojaž je spasio devojku koja je žela da se baci s mosta, da skoči s mosta, da završi i okonče svoj život. Šta je on uradio, kako je mladi reper uspio da je odgovorio od toga i spreči da ona izvrši samoubistvo. Pogledat ćemo jednu videoklipu, on se oglasio na svojoj društvenoj mreži IG. Alala mu vera. Video je, traje, ne pretredno dugo, ali poslušajte i ako možete, ako se ne daj Bože nađete u istoj situaciji, odreagujte na taj način, jer to je to jedino tako, možeš nekome da, mislim, pomogneš, ne biti, ajde pogledaj. Pozdrav svima, dakle, verovatno ste već čuli šta se dogodilo, budući da je svaki portal sinoć pisao o tome, svaki portal i novina, ali za one koji nisu, ja ću sada to da nekako onako kroki ispričam i jednostavno dam nekako moju tačku gledišta na čitavu situaciju i na to što se sinoć dogodilo i mislim da ovaj video treba što veći broj ljudi da čuje, budući da želim da pošaljem neku poruku koju stvarno svi treba da čuju i da zapamte. Dakle, juče, u nekim predvečernjim, večernjim satima, smo, moj najbolji drug, do tada nepoznat neki čovek meni, sinoć smo se upoznali i ja, spasili smo jednu devojku, dakle, sprečili smo samoubistvo. Devojka je htela da se baci sa Brankovog mosta i suštinski želim da ispričam moju stranu priče i kako smo se mi u stvari tu našli i kako su se ti neki, ne kažem, kako su se Božji putevi ukrestili i kako jednostavno svi na tom nekom putu moramo da ipak budemo ljudi i da budemo tu jedni za drugi, jer je to stvarno najvažnije. Dakle, priča sa moje strane počinje još proteklih 5 dana. Proteklih 5 dana sam bukvalno iz grada u grad išao s nastupa na nastup širom regiona i puno radio, to je i razlog zašto mi je glas sada ovakav kakav je. Ali, zašto to pominjem? Zbog svih tih nastupa proteklih 5 dana sam vrlo umoran i potpuno onako van forme za bilo šta. I pre dva dana sam se vratio u Beograd i bukvalno sam samo želeo da budem kući sa porodicom i da ova 2 dana uzmem da odmaram, da ništa ne radim. Međutim, juče, negde onako u toku dana, mi je samo nešto odjednom palo na pamet da izađem da vozim bicikl sa najboljim drugarom, što često radimo, i pozvao sam ga, Nikola se zove, Nikola, veliki pozdrav za tebe, brate moj, pozvao sam ga na telefon, rekao, mi se sada tepamo kume, kao rekao, kume, ajde ako hoćeš, znaš, da provozamo bajs malo gradom da vidimo šta ima, da se ispričamo, on kao, ajde. I mi se dogovorimo za pola sata da se nađemo tu negde na sredini gde se inače nalazimo, neću da javno odajem to mesto, ali kao ajde nađemo se tu i tu, tad i tad, i obojica sticajem okolnosti smo kasnili po 15 minuta, a to se stvarno nikada do sada nije desilo, zato što smo obojica stvarno vremenski jako uvek tačni, ali eto, ovaj prvi put da smo zakasnili. I kad smo se našli, krenuli smo da vozimo bicikle, pričali o nekim našim internim stvarima i to, i u momentu gde smo mi u stvari hteli da sednemo, da budemo kod reke, to je tamo kod Brankovog mosta gde ima skretanje levo za sad, ili ćeš da ideš na splavovi ili ćeš da nastaviš pravo na most pa ideš preko mosta u grad. I u tom nekom momentu, iz nekog meni nepoznatog razloga, mi je samo sinulo u glavu i rekao, kume, ajde idemo do grade, ajde da vidimo šta se događa preko mosta, da vidimo šta ima novo, i on kao, ajde.
Mi smo tada krenuli da prelazimo most i u momentu smo samo videli da devojka prelazi ogradu mosta, ono plavu ogradu Brankovog mosta, i u tom momentu smo samo dali jak gas na pedalama i kad smo se približili dovoljno njoj, sišli smo sa bicikli i mislim da je u tom trenutku ona sebe pustila sa ograde i Nikola i ja smo je uhvatili, kum i ja, smo je uhvatili oko grudi, oko nje smo se obvezali, pribili čvrsto uz ogradu i uz nas i držali je. Ona u tom momentu, sada neću previše da pričam o tome šta je tu kako bilo, mi smo njoj jednostavno rekli da smo tu za nju, da to što želi da uradi nije dobro, da ako želi celu noć i ceo dan ćemo mi da budemo tu, da pričamo sa njom, da je neko voli, da ako ne zbog sebe, onda barem zbog nekoga koje voli to ne uradi, i da to što želi sada da uradi uopšte nije rešenje njenih problema i uopšte nije izlaz iz situacije koje je muči, koliko god ona bila teška. Držali smo je tako i pričali sa njom sigurno jedno pola sata, dok su ljudi samo prolazili i bukvalno kao da su u bioskopu gledali, slikali, snimali, nastavljali dalje, što je iskreno sada ovim putem hoću da kažem razočaravajuće, koliko smo izgubili empatiju, taj neki međuljudski odnos i generalno za ljude oko nas. Mislim da je to još jedan velik problem u društvu, ali o tome neću ja da pričam. Ima ljudi koji treba da pričaju o tome. I jednostavno, kroz taj razgovor smo pokušavali nekako da je smirimo, da opustimo situaciju sa njom. I u tom momentu je prilazio taj jedan čovjek da tada nama je nepoznat. Neću da otkrivam njegovo ime zbog privatnosti. Jednostavno, to je jedini čovjek koji je prišao zapravo da nam pomogne u tom momentu. Desilo se nešto što je nju uspaničilo, nešto vjerojatno lično, i počela je polako da se otima dok smo je držali i shvatili smo koliko je sati i da ako sada ne odreagujemo možda ćemo da se kajemo zato što nismo odreagovali adekvatno, i jednostavno Nikola je dao signal očima tom čoveku da skloni bajseve koji su bili iza nas, koje smo mi bacili, i kada je to uradio sva trojica smo samo odjednom prišli, uhvatili je i prebacili preko ograde na drugu stranu mosta, da smo zajedno sa njom seli i razgovarali o svemu. U tom momentu je naravno došla i policija, došla i hitna pomoć. Mi smo sa njom razgovarali, upoznali smo se sa njom, pričali o tome kako je, šta se događa. Naravno, nije baš bilo u stanju da o mnogo tome priča, što ni ne očekujemo. Dakle, dalje je policija preuzela slučaj u svoje ruke i hitna pomoć, oni su dalje uradili sve po proceduri kako ide, odveli su je, sad ja ne znam šta se događa konkretno za to. Ali smo nakon toga svi zajedno, taj čovjek koga smo upoznali, Nikola i ja, odlučili kao ajde da odemo sada do Ušća na piće, barem ono da udahnemo. Spasili smo život devojci i bukvalno samo eto da sad proslavimo što smo to uspeli da uradimo. Prekrstili smo se, skinuli kape, Bogu zahvalili što je bio tu uz nas to veče. Otišli smo do Ušća, tamo smo popili piće i jednostavno tu se završila čitava priča od sinoć o kojoj su pisali mediji puno u proteklih, evo, od sinoć pa do sad. Šta želim još da kažem? Svako ko prolazi kroz nešto, svako kome je teško, svako ko ima neku muku koju nosi sam kao teret, kao planinu na svojim leđima, jednostavno želim da znate da niste sami i da je uvek tu neko ko želi da vas sasluša, ko želi da sasluša vaš problem, ko želi da vam pomogne, i uvek je neko tu ko vas voli. Dakle, ljubav je među nama, jeste i bit će. Hoću da verujete u to jer ja verujem u to. Hoću da ova poruka dođe do što više ljudi, da jednostavno znate da niste sami, ako vas nešto muči, ako imate neku tegobu u stomaku, podelite je sa nekim, pričajte, nećete mi verovati koliko razgovor pomaže, jer možda da je se desio neki razgovor ili nešto, sad ja neću previše zalazim u te stvari, to su neke lične, privatne stvari, ali da je možda ako je sa nekim nešto podelila ta devojka od sinoć, ili da je neko bio tu koji je hteo da je saslušao, možda ne bi baš bilo ovako kako je bilo.
Sada na svu sreću mi smo uspeli da spasimo život, ali mogao je da se desi i drugi mnogo gori scenarijo da mi tu nismo stigli na vreme. Dakle, i hoću ljudi generalno koji ne prolaze kroz teške stvari, hoću da jednostavno imate empatiju prema drugima. Ako vidite da nekome nije dobro, ako vidite da neko prolazi kroz neku muku, priđite mu, pitajte ga kako je, pitajte ga šta se dešava. A kada ga pitate kako je, pitajte ga kao da mu govorite volim te. Kada pitate nekoga kako si, izgovorite to kao da mu govorite da ga volite, zato što će to ljudima mnogo da znači, jer ljubav i ta generalna empatija ljudima daje nadu, ljudima daje osjećaj za još jednu šancu, za novi početak, za život i možda baš to što vi taj dan uredite nekome spasi život. Mi smo to sinoć uradili i Bogu sam zahvalan što nam je dao priliku da tako nešto uradimo. To je jedan veliki blagoslov i hoću da, ako vama nije problem, podelim ovu poruku što više ljudi, da što više ljudi čuje, jer ne znamo, možda neko baš oko vas, pored vas, možda neki baš vaš poznanik prolazi kroz neke teške stvari kroz koje možda i ne može sam. I jednostavno želim da i oni čuju ovo, i ljudi oko vas, i vi, i da jednostavno budemo tu jedni za druge, jer mi kao ljudi, mi kao zajednica moramo da se držimo zajedno i moramo da negujemo ljubav i tradiciju koja je odavno zaboravljena, a na nama je da je vratimo. Hvala vam puno, nadam se da vam nisam oduzeo puno vremena. Ovo je ono što se desilo sinoć i ja osjećam neku javnu odgovornost budući da sam bio deo toga da podelim sa vama svoje mišljenje i ono što se zapravo desilo. Hvala vam. Da, mali vojaž, svaka čast. Jeste tu, a? Da. Prijatno. Ja mogu evo i sama da, da počnem dok se Filip i Panda budu malo smestili, doručkovali i tako dalje. Da, ok, dok oni pišu gostu, mi možemo da pređemo polako na... Da mi smestiš otkaz. Smestila sam ga sebi, šalim se. Tako je. Nikad se ne zna, možda ovaj mene ukinu od septembra. Možda kažu da... Može i nas ukinu, pusti se. Da. Da nisam tako dobra, pa... Slušaj, Renata. Ja sad moram da se trudim, slušam. Slušaj, Renata. Gost mi je pisao... Svako treba da se trudi. Dobro. Novak Đoković je najbolji na svetu, ali dalje se trudi. Cristiano sve osvojio i dalje on se... I dalje se truži. I dalje grize, brate. Kako sam dobio energiju kad sam jeo, brate? Coca-Cola i dan danas radi marketing. Eto, i ti im sad radiš marketing. Ja im sad radim marketing. Bespotrebno. Tako da ja se trudim, ja ću se truditi da svakog dana bude sve bolje i bolje. I trudite se da pričate s ljudima. Jel se čujem ja? Sve okej? Okej. Pošto su mi ove bubice u džepu, pa zato. Trudite se i vi da, ako možete nekome pomognete, problem današnjice je generalno što ljudi ne razgovaraju. Tako da, dosta je danas ljudi koji imaju određene psihičke nesigurnosti i stvari koje ih tište i more i tako dalje, a ne osjećaju da eto, mogu nekome da se obrate. Najlakše je reći kao, brate, idi kod psihoterapeuta ili ostalo, ali je možda mnogo bolja varijanta prepoznati da nekome nije okej i popričati s njim. Ne znam, te anksioznosti, depresije, čuda, sve to je sve realno, sve je to tu među nama, tako da, eto, ako možete, nekome se obratite. Da, ne treba to držati u sebi, znaš, mnogi ljudi to drže u sebi, imaju strah da nekom ispričaju i onda dođe do ovoga što se i desilo.